Treba da urodiš to tako tu verziju isto, kad izađeš. Pijano. To pijano. Kada su godine godine ova nova? To smo došli u dažnju. E, vežbaš te, ako ćeš mi otići negativnu energiju ovdje, brate, lepo sam te pitala da otpavaš tu stranu pesmu, brate, ti nećeš. Šta je problem, ne, pošto ti ne pržim. Pa sam otpao? Nisi. Da bi ti sad meni govorila, ovo ti ne valja, ovo ti valja, da bi glumila ovdje mental nekom. Ne, rekao sam ti rap pesmu, što ne može pogrešiš. Pičku materinu. Pa šta je bilo sad? Mama šuka. E, dođi samo sekund, dođi sekund. Ne, sad vežbajte pesmu. Dođi vamo, bre, ja nemoj se ponašaš kao dete iz osmog razreda. Što ono je debil. Šta je bilo? Ništa, komentarisala sam kako peo Jazz Away. Ja, Slobodane, vrati se, nemoj se ponašaš kao dete. Odjebi. Slobodane. Odjebi. Otiš kod drveta.